punih 55 godina, bitisanja, muke, truda, sve sa jednom jedinom idejom da se građanima pomogne, da se Pirot učini što lepšim i što čistim. I eto, posle 55 godina ja bi da upravo to i konstatujem. Mislim da smo u našoj misiji uspeli, da je Pirot sve lepši grad, da je čist. Ove naše prostorije, ovo naše ovde okruženje je takođe prelepo. Bilo je potrebno dosta godina, dosta truda, dosta rada da se do toga dođe. Pored toga što, kažem, eto, grad je lep, mi lepi, pored toga, normalno da smo imali puno problema. Zadnje godine su najbolje godine i najlepše godine koje imamo i koje ovde provodimo. I ova 2015. o kojoj ćemo govoriti je takođe jedna uspešna godina, godina u kojoj smo opet ostvarili dobit, nešto ispod 15 miliona dinara, da, sa velikim investicijama, oko 39-40 miliona je bilo investicije u toj godini, uz nabavku kamiona, kontejnera, onih velikih radova, 10 miliona na parku Kale, da sada sve to ne navodimo, o tome smo već govorili, ali svakako da konstatujemo da je to i ta godina i po tom parametru bila uspešna, dakle, nešto ispod 15 miliona imamo ostvarenu dobit. Normalno da nas to obavezuje za 2016. godinu i mi smo opet napravili jedan ambiciozan, ali realan plan, dakle opet se očekuje dvocifrena dobit, jel tako, to je već postalo pravilo u našem poslovanju, i investicije u planu 41 milion dinara sa opet kupovinom dva vozila, sa kupovinom kontejnera, onih mobilijara, znači prelepih onih klupa, kanti, žardinjera i onih 10 miliona dinara koje smo izdvojili za nastavak radova u parku na Kaleu, oko gradića, oko kule, dakle investicije koje puno znače i nama, a normalno i građanima. Bez tih investicija mi svakako nivo naših usluga ne bismo mogli da održimo, a pošto je danas dan firme pa će radnici nešto ranije završiti posao, vozila su, čini mi se, po prvi put u ovo vreme u krugu firme, pa ih možete i snimiti, vidjet ćete kako to lepo izgleda kada se poreda nova, fina mehanizacija koja, kažem, jeste preduslov za naš dobar rad.